Će ima krema. Ćao ljudi! Ajde ti govoriš. Ćao ljudi, u Minecraft svijet. Drugi put vas čeka. Prvi put nas čeka, nemoj da lažiš. Ovo valjda niste čuli. Ok, danas ćemo svirati, šalim se. Ćemo svirati Oceans. Danas se penjimo na zombija. Da. Vidjet ćemo da ćemo umreti od jednog smokvina. Ja imam više ovih stvari na sebi. Zato što sam poginula. Samo li idem ti ja pokupit? Tamo kod zombija. Ne reklama, ne reklama, ne reklama. Evo ljudi šta se dešava kod malo vremena. Reklame se pojavljuju. Nisu ti nestale stvari. Ajde doći kod zombija. Creeper me prepo. Mene Clipper prati. Mene on prepo. Just stvar. Šteka, sad nisu nigdje. Evo, tu su ti kod ovog kamena. Koje? Ja ću sve bacam. Ti si cipala, Pa da, sad ću. Just, I to je to. Ne zaborav da mi snimamo, Monka. a? Ne zaborav da mi snimamo, Monka. Je. Ubijam čuko. Ja sad zombija. To su slobni cukovi. Ubijaj čukovi zombi. Cuka. Ovo je moj cuko. Ovo dostane cuki. Kušim sa Kiki. Ko me udario? Zombi, to je pauk. Skeleton. Ubija me zombi. Kiki. Ne može ti ništa zombi. Da palim svjetla, evo ga pauka. I zombija ću srediti s 3 udarca. Ja sam ga sredila. Ja. Ja. Pa dobro, ti si ga sredila. Moj pas je sredio ovog. Ubijaj cuko, sam ga ubijaj. Ubi ovog cuko, ovog ubi. Ubij skeletona. Bravo, cuke. Moje cuke. I ajmo kod onog pauka tamo daleko. Idem ja Kiki spavat. Evo sad ću i U ja. ovoj bijeloj kući, vidi. Idem i ja, čekaj. Pauk nam je ušao u kuću. Aha, ubio ga je moj psić. Eto ga. Kikino ga. Znači dalje. Sad je bio gore proletio. Vidio sam. Gdje, ja se plašim. Idem ja, ne mogu. Šta ima u tom častu? Ubio ga moj psić. Onog. Tam bez obreva. Kako
ćemo se popiti do aviona? Kako ćemo se popiti do Irat će aviona? se. Koliko ima puno zemlje. Ko me sad udario? Nemam pojma. Nema pojma. Rude! Eno i rude. Eno i leopardi. A? Kako misliš imaju lapad? Sad ti mogu napraviti luk. Hoćeš? Sredno. Napravit ću ti luk. Vidi. Monika, vidi koliko mi šteka. Ajde samo. Kako je dobro. Onda ništa neću moći napraviti. Što ono sve kek ima? Pa da, to sam ja. To evo i mene. Neće Dolazim. više kek ima nikad. Ali snimam. To sad. Pa moram duga biti epizoda. Što ja sad daj unutra? Sačekaj, sad ću napraviti luk. Evo ti luk. Sačekaj me. Evo ti luk. Dao sam ti luk na vratima. Nemoj da Villager uzme luk. Uzela sam. Evo ti jedna strela. Malo ako ti bacim sve vrati. Bacio sam ti sve. Iza sam ti bacio. Nisam bacio strelu. Malo. A kako da ti bacim jednu strijelu? Jel? Pa nakon ko što sve bacio. Da, ovo mi se pojavilo. Ostavit ću ti u čest sa malo. Da se završi reklama. Evo sad će biti u čestu ovom od kuće. Biće ti jedna strijela. Eto, uzmi. Nemoj da opališ tu strijelu. Vidi gdje se pauk popeo. Dođi kod Villagera. Gdje se pauk popeo? Pogledaj. To što ima breš. Ja sam ga strijelom udario. Ja ću ga sad... Mali zombi te ubio. Kako ti znaš? Nećeš ti maleni, mene ubit. Tako, ubio sam malenu. Mi sad moramo jesti. Sačekaj. Ne moramo još. Za 5 minuta. Nema više strele, neko mi je uzeo. Pa ti si spala jednu. Ja. A ja sam tebi dao sam jednu. Meni ide samo. Gdje prestani. Ova tipka se saledla. Šta ti je ovdje, jel vidiš pa ime? Vidim. Šta ti je unutra? Ništa. Koje imaš pav? Imam ja dvije. Ide napraviti sebi pecaljku. Tiki, A, tata me jedna još bojala. Bacam je. ajde, baci. Jel imaš? Imam. Sad će u kokter baciti sve. Jel mi možeš pronaći još jednu, još jedan štapić? Mogu ga napraviti. Evo ga fishing rod. Šta ti još? Da tu udarim ti glup. Nemoj da ti sad upecam. A to ništa ne boli. Hoćeš da tebi dam ovaj fishing rod? Stavim za pecam. A penis, ali nemoj da umriš.
A šta kumrem? Onda ću ti ja opet pokupiti stvar. Ja rekao da mi je razvalio pola jesti. Onaj smotani. Da. Evo sad će uzeti ljesto, imaju ovdje ljesto. Evo gumb. Jes. Šta? Šta vidiš? Ma gumb bio. Aj pa šta? Mila. Ne ubijaj me, Kiki. Ne ubijam te, ti sama pala. Evo me idem ja gore za tebe. Oj, brate. Sad sam pala. Opet si je lepala bilo. Uvijek od zopća nešto. Pa je ti kod zombija, ja sam na zombijevoj glavi. Ja sam na zombijevoj glavi, valjda me vidiš. Ne vidite? Kako me ne vidiš? Idem ja Pogledaj. Idem ja skočiti. Nemoj skočiti, nego pogledaj mene. Aj sad okreni se prema zombiju. Vidiš? Ja tebe vidim. Ne mogu. Može. Kako? Kako ne možeš? Zašto je kvrtali? Idem ja dole. Pao sam kod zombija. A ja još ti pakujem stvar pa ću ti vratiti. Može? Može. Evo ja sam u kućici. Evo, ajde. Evo me kod zombijeve noge. Ajde me vidite. Tako. Tvoje... Vidi skoro sve moj. Ime lakše, izvoli. Jes, tu se. Tvoje ime pitala. Izvoli lakše. Majcu izvoli. Daj mi Mač. Izvoli. kapu. Kapu. Ovo. Luk. Zašto? Pa fishing rod. Jel sam ti dala kapu? Jes. Nisam dala kapu. Nisam sam stavila. Izvali. Tu. A strijele? Gdje su mi strijele? Streli kao vele nema. Nekakve. Aha, ja sam ih istrošio sve. I ovu jednu. Saksiju. Saksi. Okay. Ajde. Sad mogu bući. Aha. Tak. Idem ja opet za svog psa. Pomaži! Ma kakva pomoć, ja ću... Ubio sam ih. Ono nije bio moj pas. Evo moj maci. Paćo, dobro paćo. Šta ima ovo? Uzet ću ribu. Jel tvoj lekvi drugar znaju Minecraft igrati? Znaju. Koji? Novi od preko puta. Miloš i Milan. Koliko oni imaju stvari? Pa ali nemaju Minecraft. Ah, Imali su prije. Milan je prije imao sve dijamantske stvari u preživljavanju.
To je moje. Ja više ne mogu. Pa, gotovo snimanje. Ajmo sad pogledat, to će